veliko zadovoljstvo. Danas nam je gost, gospođa Gordana Kangruga Mikulić. Široj YouTube javnosti je poznata kao moderator ovih predavanja Sabor univerzitetskih profesora. I često kada je prvi put ljudi vide ili slušaju, misle da je ona samo moderator, da je neko koji je tu s profesora, a zapravo Gordana je jedan ozbiljan lik u naučnom svetu, ne samo kod nas, nego i u svetu. I ja bih volio, Gordana, svi nama sad predstaviti i da kažete šta ste vi po struci, imate dva fakulteta ili dve magistrature? Dve magistrature. Znači, i to ozbiljnog fakulteta. Znači, magistar nauka, magistar elektrotehnike na smeru računarska tehnika i magistar elektrotehnike na smeru telekomunikacije i informacije. To bi uglavnom bilo što se tiče fakulteta i zvanja, a eto, mi smo bili, sticajem okolnosti, bukvalno naterani da budemo u svetu, a onda se desilo eto da smo radili i ozbiljne projekte. Naš put je išao iz Zagreba, preko Austrije, za Kanadu i nazad. Mada smo i ovde, znači sa firmom, dosta projekata radimo u svetu, uglavnom zapravo u Evropi i tako, imamo kontakte i sa Rusijom i sa Kinom i naravno i sa Amerikom i tako dalje. Znači, ako sam vas dobro razumeo, vi ste zapravo neko ko je uspeo u tom belom svetu, otišao odavde, uspeo u belom svetu i vratio se nazad. Da. Pa zapravo to je bilo stalno i neprestano pitanje kad smo došli ovde, zašto smo se mi vratili, zašto smo... Zapravo bilo je pitanje i za ljude kada smo odlazili, to stalno govorim da je to bilo zapravo veliko iznenađenje, zato što smo se mi tamo u suštini dobro snašli, a između ostalog vodila sam i muž i ja i fond Car Lazar, koji je dosta zapravo i novca i opreme za bolnice zapravo slao ovde. Taj fond je dobitnik ordena Svetog Save drugog reda, tako da su se svi, znači i srpska zajednica i drugi, čudili zašto smo došli. Došli smo zato što smo u principu videli da dolazi kriza. Ta kriza koja se sada vidi u raznim oblicima, mi smo zapravo videli naznake te krize tada. Druga stvar, želeli smo eto da živimo sa decom u Srbiji i među srpskim narodom. I na kraju krajeva, s obzirom da smo radili eto ozbiljne projekte, smatrali smo da mi možemo da se snađemo u Srbiji, da to sve nije išlo tako jednostavno, nije išlo tako lako. Mi smo zapravo ovde u medijima, nekim novinskim člancima i tako, bili smo i na RTS-u, uglavnom se pojavili zbog toga što smo imali velike probleme, pa smo onda morali da stavimo na sto šta smo mi to sve radili, da bi, eto, što kaže ovi opštinski, kako kažu oci, razumeli da ne treba da isključuju struju i zatvaraju vodu i tako, da je to nije najbolji način sa ljudima koji su došli, eto, iz sveta, nije naravno najbolji način i sa bilo kim drugim, ali eto, oni su, imali smo čak i višegodišnje probleme sa tim. Ali uspeli smo, eto, da organizujemo firmu i eto, da tražimo projekte, da radimo projekte i tako, to je sadašnjica u Srbiji. A dobro, da ste se nekad u svim tim nedaćima koje ste imali, jer opet kažem, vi ste kao uspešna firma koja mogla da posluje bilo gde u svetu, ali tako? Da, da. Jer vi se bavite tim IT-om, ako sam dobro razumio. Mi se bavimo IT-om, zapravo radimo sistemsko programiranje. Sistemsko programiranje je u sferi, znači, razvoja operativnih sistema, u sferi telekomunikacijama. Sad smo, dosta projekata imamo u automobilskoj industriji, odnosno u modulima koji su danas prepunjeni, zapravo moderni automobili. Tu ima 90 modula praktički, znači, koji se paralelno razvijaju i tako. Inače smo radili, znači, softver za različite uređaje, znate, za nove hardvere i tako dalje. I ta sfera je vrlo zahtevna, zato što kada se, na primjer, mi smo radili prvi softver za tablet uređaj koji se koristio u Americi, također u automobilskoj industriji, i to je bilo prije 15 godina. Kakav će neki hardware zapravo i kakve će performanse imati i kakve će imati karakteristike, ovisi naravno dosta
i o hardware inženjerima, ali Boga mi dosta i o software inženjerima, jer oni zapravo uspevaju da funkcionalnost određenog hardvera učine maksimalnom, odnosno boljom, ili ako to nije slučaj, onda taj hardware zapravo i nema neki život i nema one karakteristike, one performanse koje se i u početku zapravo očekivali. Tako da smo mi radili i skener za različite agencije, recimo Dlana. Ja sam radila u softverskoj firmi koja je zapravo radila praćenje programa na broadcastingu, zapravo u televizijskim emisijama koje su išle na više od 36 kanala, to je bilo tada još, i tako dalje. To su bili vrlo zagnuto, jer imalo radilo sam ne znam koliko memorije i tako dalje. Tako da na kraju radila sam u projektu jednom koji je recimo dosta se sada koristi i automobilska industrija, to je prepoznavanje, znači u security industriji, u sigurnosnim, sa sigurnosnim uređajima, gde je glavnina prepoznavanje, znači uzoraka. Na kraju kraja ovo se sad implementiralo u prepoznavanje lica, u prepoznavanje, znači, različitih uzoraka i tako dalje. To je, znači, bilo je jako puno projekata. Na kraju kraja bilo je dosta projekata tamo, a bilo je dosta projekata koje smo radili ovde iz Srbije, naravno za strane firme, zato što sistemsko programiranje daleko je lakše naći u principu projekat u vani, moguće da bi mogli da nađemo i Srbiji, ali eto nismo zbog mnogih stvari prosto dali sebi mogućnost da utrošimo više vremena i da eto pronađemo. I dosta je nezgodno raditi ovde, ako ima takvih projekata, raditi sa firmama koje su državne, i to je recimo, ili koji su projekti koji su deo programa vlade, to nikada nećete dobiti, tako da nisam malo gubili vreme sa tim. Kaže, ovo je bilo dovoljno uspešno za... Da li ste se nekad, eto, opet kažem, mogli ste bili, da li ste se nekad pokajali što ste vratili? Pa... Da vam došlo ono zbog tog našeg javašuka, ne znam, Ofelije grada i tako dalje. Došlo kaže, daj bre, ono, pali, vraćamo se u Ameriku. Da, u suštini, iskreno kaže, mnogi ljudi koji su dolazili su znali da odlaze, pa ponovo da dolaze, znate, mi taj, s obzirom da smo toliko sele, znate, to je izuzetno naporno ići iz države u državu, znači, pa snalaziti se u jednoj državi, pa u drugoj, pa u trećoj. Mi smo, naravno, pri ulazku u Srbiju tretirali Srbiju kao stranu zemlju, jer smo znali da će to doček biti takav kakav je bio. E sad, bez obzira na sve to, ja u principu nisam osjećala nikakvo razočarenje, iako je to, kao što ste videli, prilično sam uporna i prilično odlučna u nečemu kada radim, tako da nije razočarenje, ali je prisutno razočarenje, recimo, kada vi vidite, evo, prije nekoliko sam bila na jednom online sajmu, pazite, u Vijetnamu. Sve je tamo drugačije nego što je kod nas. Znate, i to vas ne ostavlja mirnim. Znači, onda kad vidite vi da državni službenici, ministri, da su oni upoznati na ne znam kom nivou sa sadržajem, recimo, tog događaja, da su njihove analize ne znam kako konstruktivne, da su njihove prezentacije ne znam kako dobro i organizovane i plasirane. Da je, recimo, tu je bilo dosta posetilaca, naravno isto tako online, bilo je oni koji su bili tamo, ali pazite, komunikacija između svih tih ljudi gotovo tekla bez problema. I onda se vi pitate kako je to moguće da i na kraju krajeva kad vidite kako funkcioniše u njihovoj gradovi za koje su oni isto tako imali prezentacije, vi se pitate kako je moguće da u Srbiji mnogo toga ne funkcioniše i mnogo toga je tako praktički zapelo u razvoju. I mnogo toga, i na kraju krajeva državni službenici ne izgledaju kao ovi ljudi koji naravno imaju i znanje, imaju oni i zvanje, ali
ta kombinacija svakako privlači one firme koje su posjeduju, svakako privlači na drugi način nego što su to ovde slučaj, kad vi imate samo investicije koje ja neki dan sam u pregovorima za jedan projekt rekla da su to zapravo političke investicije, da vi zapravo imate situaciju da neko plaća radnike tom investitoru, da poklanja zemljište, da onda to nije u službu razvoja ekonomije, nego opstanka na vlasti, odnosno ima potpuno političku konotaciju, svi ti troškovi ostaju narodu ovom, tako da to nije. Tako da neke stvari, to mi je žao, što jednostavno mnoge države u svojoj organizaciji imaju nekako, jednostavno nisu pali u tu jamu prosto da je u vlasti, u ministarstvima, u svim službama nalaze se jako nekompetentni ljudi. Do te mere da oni ne mogu ni na koji način predstaviti se drugačije. To je problem. Znači oni čak i ako imaju sad, da ne ulazimo u njihovo znanje, ne ulazimo u njihovo, ali njihovo ponašanje, njihovi stavovi, njihovo jednostavno ono što bi trebalo da bude sasvim drugačije, oni jednostavno prezentuju praktički nama svakoga dana na televizijskim emisijama da oni trguju sa interesima ovog naroda upravo zbog toga što nisu kompetentni. Recite mi, da li imate neke saznanja zašto su na ta mesta dovedeni ti nekompetentni ljudi? Nemoguće je da, slažemo se da su to svi politički kadrovi, ali nemoguće je da ne mogu da nađu barem nekoliko da postave na neku, kako da kažem, bitnu funkciju ponekog normalnog i obrazovanog, da ne budu sve neke ili plaćene ili erotske konotacije u sticanju diplome. Eto, desio se praktički paradoks, neverovatno nešto, vi kad pogledate recimo 19. vek u Srbiji, on je bio daleko bogatiji u svim sferama, znači naučnim, kulturnim, u svim umetničkim. Mi smo izašli iz turskog doba i uspostavljali smo institucije prosto od kamena i one su bile značajne, prve u regionu i tako dalje, neke naravno prve čak i u jednom delu Evrope. Šta je to što je doprinulo? Naravno da je doprinulo jedan sistem koji je, da je na neki način komunizam trasirao da ti kadrovi koji su odgovarajući, koji su politički zapravo poželjni, da oni budu na vrhu. Ali nakon toga je ovaj liberalizam u svemu doveo do toga da politika je u toj meri je zapravo interes često puta plasiranih centara moći izvana, filtrirao potpuno svu strukturu i na taj način doveo. I sada, ako imate situaciju da smo mi, recimo kao narod, sad raznih razloga, dali nekako poverenje, pazite, nekako poverenje ovoj vlasti je postojalo na početku, naravno moraju da postoji, nema veze da je postojalo u starijoj generaciji, da je postojalo u nekoj drugoj generaciji, koliko sećam, kad su oni dolazili na vlast, mnogi ljudi su govorili da im damo priliku. Znači, mnogi, svi, kada bi se vi argumentovano nešto izlagali, da to prosto, da će biti problema, da ne zna se šta će sve, kakvi će ti ljudi biti kad zaista dođu na vlast, svi su, koliko ja znam, govorili da im damo priliku. I evo, vidite kako izgleda ta prilika. Znači, ako se ne razgovara argumentima, ako se ne odnosi prema stanju, događajima, argumentovano, ako je to samo politički manifest od jutra do sutra, od izbora do izbora, onda se dođe u situaciju da to koriste ljudi koji su prosto tu jer oni taj politički manifest najbolje, što kaže, nose ili, što bi rekli, najbolje lažu ono. Možda jeste ružno rečeno, ali situacija je upravo takva.
Znači mi, evo recimo u Skupštini, imamo mlade ljude koji smatraju da je to njihov, stvar njih, najnormalnijeg zapravo života. Je to stvar prestiža da oni bez ikakvog iskustva, pazite kako mogu ovom jednom narodu, bez ikakvog iskustva da budu predstavnici, poslanici kojima je prva rečenica da zapaljuju ne znam kome i tako dalje i da to prosto ide u pravcu koji nema, ne može da ima smisla, zato što oni nemaju, oni čak i kada bi hteli da se postave drugačije, oni nemaju osnova za to, nemaju iskustva, nemaju znanje, nemaju oslonca osim eto političkog tog delovanja. Tako da je to razlog, mislim, u suštini vrlo tužno izgleda, jer koliko god da pogledate neke zemlje okolo koje nemaju zapravo nikakav potencijal da budu, da budu bolje, da imaju bolje ljude koji ih predstavljaju, mi eto zapali smo u ovu situaciju. Kaže, razni su razlozi za to. Trebalo bi to zapravo i kada se bude menjalo analizirati, vidjeti šta je zapravo desilo se da ovakva garnitura dođe i da se u svim pravcima u državi dešava jedan pa reklo bi se slom. Da li ste doživjeli možda, pošto vi i čujete se i dok nisam malo poštri, bo kada često ste u svetu ovaj, na sastancima i sa partnerima, da li ste doživjeli da vam neko postavi pitanje, dobro, mislim, šta to radite vi u Srbiji? Ili prosto pa, ljudi to ignorišu? Ne, zato što to bi sa njihove strane, oni isto tako hoće da ostave najbolji utisak prema oni sa kim razgovare i oni ne žele da naravno podlače tu negativnost, odnosno tu katastrofu. Međutim, recimo desilo se da sam na neki način izbjegavala mogućnost da mi sada se posebno angažujemo na projektima koji su vezani za recimo za pojedina ministarstva i tako dalje. I oni su to jako dobro razumeli. Znači, bez nekih velikih reči, znate, da sad govorim kako je u Srbiji, govorim iz Srbije, to isto nije previše prezentovano, mislim, nije u redu da neko na taj način, oni su razumeli da u toj komunikaciji postoje slojevi, znači, i kad bi se potpisivao neki ugovor, slojevi koji vi kao neko ko predstavlja tu firmu, ne možete izbeći, a da je uobičajeno u vašoj ženi, znači, praktički su razumjeli da ima korupcije, da ima toga što ne treba i tako dalje. Mislim, to me iznenadilo da su odmah tražili rešenje za to. Znači, oni imaju informacije da to izgleda onako kako izgleda kod nas i tako dalje. Mislim, činjenica je da zapravo jako puno ljudi u vani ima koji su dobro se uklopili, koji rade svoj posao i tako dalje. Jako puno ljudi ima i ovde u državi koji isto tako se trude i u svom profesionalnom životu i inače. Znači, na neki način, da li su to centri moći, da li je praktički medijska propaganda koja je izašla iz svih okvira dovela dotle da je ovo stanje. Znači, jedan splet okolnosti koji je doprineo, pazite, zato je i napravljen saborni medicinski prostor. Znači, to je pokušaj da se prezentuju ljudi koji su sa visokim akademskim znanjem, stručnošću i iskustvom, koji su radili i koji mogu da o raznim, i hoće praktički. Pazite, vi imate danas dosta intelektualaca koji smatruju patriotizam kao nešto što kaže, što nije deo opšte njihovog viđenja u životu, njihovog pogleda, bilo koje vrste. Oni ne smatruju ni to, deca treba da osjećaju, odnosno da se bave patriotizmom, kako oni to kažu. Ovi ljudi žele da doprinesu, znači da žele da se izađe iz ove krize. Mi smo govorili o mnogo, mnogo tema kroz ovu prošlu godinu. Zaista, bavili se naručim i mislim,
isto rečeno, iako sam mislila da imam ne znam koliko informacija, to stalno ponavljam, svaki put bi kod svakog izlaganja bila iznenađena neke činjenice, znači koje su frapantne i koje zaista nikoga ne ostavljaju mirnim. I dobro je da se iznose, na ovaj način je zapravo, moram da par napravim, recimo, mi smo govorili u saboru univerzitetskih profesora o tome, o ovoj zdravstvenoj krizi. U zdravstvenoj krizi je govorio profesor dr. Ale Krašić, profesor dr. Mila Alečković, profesor dr. Nada Kostić, nekoga ću sigurno da propustim, ono. Govorili smo o ekonomskom stanju, to je posebno su snažna izlaganja bila u toj sferi i recimo to je govorio profesor dr. Komazec, profesor dr. Ivan Bajović, dr. Predrag Mitrović, dr. Jovo Drobnjak i tako dalje. Govorili smo o stanju na selu koje isto zastrašujuće u suštini. Uništena je privreda sela u dobroj meri. O tome, o genetskim modifikovanim organizmima, o tome govorio profesor dr. Ševarlić. Recimo, o pitanjima geopolitike i istorije i bezbednosti, o tome je govorio dr. Petrović, Dragan Petrović, govorio je na saboru i profesor dr. General Mitar Kovač o našem stavu i našem odnosu prema žrtvama, ovaj put prema žrtvama komunističkog terora. Govorio je recimo tu i profesor dr. Radmilo Marojević o jeziku i tako dalje. Onda recimo o prljavim tehnologijama, izuzetno viđeno predavanje, kako bi se to reklo, govorila je dr. Anđelka Lukić i dr. Milica Tomašević. Moguće da će nekoga preskočiti, recimo profesor dr. Ljubomir Grujić sa profesor dr. Božidar Mitrović je govorio o političkom pravnim aspektima, kršenju ustava, specijalno profesor Grujić je uspeo da napravi nekakvu formu narodne inicijative i verujte mi da i dalje smatram da ćemo mi, da mi jednim normalnim političkim načinom nećemo izaći u krize, da mi zaista se nalazimo pred vrlo zahtevnim, znači, i političkim i društvenim momentima. Dobro, sad kad ste načeli temu sabora, kažite mi, odakle motiv? I moram da priznam, znam koje su vaše muke sa gostima dok se sve to uklopi, svi imaju neke obaveze, onda prostor, onda zaista kao i, kako da kažem, bilo koju manifestaciju kada radite ili bilo koju organizaciju, uvijek ima nekih problema. Odakle vam motiv za sve to i odakle vam, kako je to zapravo krenulo, da tako kažemo? Jer vi ste, bilo je tu još dosta divnih predavanja koje niste spomenuli, koje su zaista bila zapažena. Doktor Dragoslav Slović, to je čovjek koji ima, možda nisam sad pogodila, opet to je čovjek koji ima 5 doktorata. Pazite, čovjek koji ima 5 doktorata ne radi ni u jednoj službi u državi. To je prosto nemoguće u bilo kojoj državi drugoj. Znači, da bude savjetnik, ja ne kažem u punom vremenu, u punom kapacitetu, nego da bude neko ko se konzultuje oko bilo kojih projekata, to je stvarno neverovatno. Znači, mi, recimo, taj profesor doktor je imao čak i problema sa ovom državom, upravo zbog nekih svojih doktorata, koliko sam ja razumela. Mislim, nije mi dozvolio da govorim o tome, pa na kraju nisam ni govorila o tome, ali pazite kakvi su to uslovi. I recimo, mi smo čak izlazili na ulicu toko 8. mjeseca i 9. u nameri da se među ljudima koji se bore eto za rešavanje ovih problema nađu i akademski naši intelektualci, da prosto progovore i na ulici i oni su, interesantno je taj format bio je vrlo zahtevan, zaista, znate, da izvedete vi profesora, doktora na ulici, kaže nešto kratko, da poslije idu pitanja učesnika protesta ili naroda koji se tu nađe. To je izgledalo veoma moćno. Zbog toga što je imalo nekakav odjek da je u suštini moguće formirati nešto vrlo uspešno u ovoj zemlji
ali da i s obzirom da su na ulici, videlo se da je to način kako rekao profesor dr. Božidar Mitrović, obratio se tako na početku tog formata i rekao, evo vidite odakle se mi obraćamo. Znači da ti ljudi nemaju, pazite, svi skoro do jednog, nemaju pristup medijima, nacionalne frekvencije, pazite, to je svojevrsna sramota, ja ne znam kako to čovjek drugačije mogao da nazove. Pazite, ne radi se to o nekome ko ova javnost ne poznaje. Ne radi se o nekome ko nema iza sebe desetine godina rada, koji ima ozbiljne studije, koji imaju reference iz sveta, pa da medijska grupa, znači koja praktički optiče ovim prostorom, da oni smatraju da takve ljude ne treba da pozivaju u emisije. Znači, tu se nalazi najvjerojatnije ključ, jer ideja nastala je tako što prošle godine, znači kada je potpisan Vašingtonski sporazum, tu je tu se, što kaže, i sa mnom nešto desilo. Prosto nisam mogao da verujem da posle svih onih protesta, da je na ulici nalazi se jako malo ljudi i da za Vašingtonski sporazum, za jedan tako katastrofalan ugovor, neće niko prozboriti ništa. I u tom tako, što kaže, prosto osjećanju pre svega, nisam mogla da nešto ne organizujem i na kraju su na ulicu, na jednu tribinu ispred skupštine, prvi put celi profesor dr. Mitrović i profesor dr. Ljubomir Grujić i to sam, što kaže, napomenula, je to zapravo zvaničan odgovor Srbije. I sad mislim da je to zvaničan odgovor Srbije za taj moment i za taj ugovor. S obzirom da niko nije postavio, znači, pitanje stručnjacima u vezi tog sporazuma. Niko nije analizirao to na način koji pristoji u državnim institucijama. Mislim, nešto prosto neverovatno. I onda iz tog iskustva se smatra da ako upravo akademski građani od tog ranga budu izlagali i budu iznosili informacije, će te informacije imati posebnu moć i da će zapravo celoj javnosti da će se moći korak po korak izokrenuti ta naopaka, potpuno naopak princip da upravljaju državom potpuno nekompetentni ili neškolovani ljudi. A da ovaj tok informacije, pazite, evo u ovoj situaciji, zapravo najviše strada istina. Prije, svi govore o Trećem svjetskom ratu, prije svakog od ratova najviše strada istina. Ako vi uspevate da obranite, znači istinu, da plasirate svoje informacije, vi ste već stvorili koncept nekakvog izlaska iz krize. Znači, i ova grupa profesora i druga okupljanja, recimo sad imate organizaciju lekara za etiku, lekari i roditelji za etiku, koji sad ima, koliko razumem, nekoliko hiljada članova, ima nekoliko stotina doktora koji analiziraju stanje koje se potpuno van institucija države, jer ne mogu u institucijama, nema uopšte dijaloga. Nema dijaloga ni oko čega. Tako da ove informacije i ta ideja da se na taj način, koristeći praktički profesore, informacija napravi snažno i da ona samo po sebi bude i kvalitetna, da je to zapravo način da se nešto pomeri sa mesta i na kraju krajeva da se podrže i oni ljudi koji tako uporno se bore na ulici za mnoge stvari i vidimo ih tako nekoliko, ono što kaže, na YouTube kanalima, ne na drugim medijima. Prosto to je više sa Simić je govorio o državnoj upravi i tako nekoliko puta nastupio, izvinjam se to. Profesor magistar Zoran Ćiraković je govorio o drugosrbijanštini, o jednom neverovatnom aspektu u našem društvu, da ima ljudi koji su potpuno, to nije anacionalnost, to je takav iskorak
ka kontra interesima ove države. I to tako javno se javno se praktički i okuplja i protežiraju te svoje ideje. I jako važan profesora doktora, naravno svi su važni, Srboljuba Živanovića koji je govorio o Jasenovcu, to izlaganje bilo još u januaru, isto tako jako važno, doduše nije bilo toliko propraćeno u tom momentu YouTube kanala, odnosno onima koji su snimali, ali profesor je govorio koliko se sakrivaju informacije o Jasenovcu, kako su to bili teški zločini, kako je bilo, kako su strašni zločini i prema deci bili, kako je koncept tog sakrivanja veoma ozbiljan zapravo. On je upravo o tome govorio, da to nije nešto što je kao sad, da on ima zapravo nekakav svoj cilj i nekakvu svoju strategiju, i tako to je, i mi smo i svedoci toga, znači mi smo svedoci da neko genocid nad srpskim narodom umanjuje, menja, rekonstruiše ne znam kakve druge okvire oko toga i tako, mi smo na tragu da čak se izlopotrebljava i tako da. Tako da nadam se da sam nabrojila sve, izvinjavam se ako nekoga slučajno sam preskočila. Eto, to je u suštini 20 članova da Sabora univerzitetskih profesora. Naravno, bilo je tu još lepih predavanja, bilo je tu, skorije vreme smo imali porodicu, tako... Jeste, svakako treba naglasiti. To je porodica Baljošević sa Kosova i Metohije. Naravno, oni nisu članovi Sabora univerzitetskih profesora, nego su bili gosti. I ta potreba za njihovim izlaganjem nastala je naravno iz onih jako ružnih događaja na Kosovu i Metohiji i opet razumevanja da je ova vlast, to sam više mesta rekla, da je ova vlast jednostavno uspela da preseče sve kanale komunikacije jednog istog naroda. Znači, mi nismo ni na kulturnom aspektu, zapravo, pazite, bez obzira što je to deo Srbije i da će Bog da bude, mi nismo koristili meku moć, zapravo, prema Kosovu i Metohiji. Niti smo koristili akademske kontakte, niti smo koristili kulturne, sportske, bilo koje zapravo uvećavaju komunikaciju i koje pomažu da se razvijaju druge mogućnosti saradnje, recimo, najvažnije je naravno ekonomska ili neka još druga. I to je taj bračni par Jovane Dejan Baljošević, govoreći o neverovatnoj činjenici da je Nobelovac Peter Handke nekoliko puta dolazio u Orahovac i u Veliku Hoču, da je njegova zapravo ta vrst podrške bila od velikog značaja, da je čak Nobelovac dobio zabranu, dobio status nagrada na takozvanom Kosovo i tako dalje, da taj materijal je izuzetan, zaista izuzetan, jedan od najboljih materijala koji je uopšte snimljen ovde na Saboru. I pazite, da Nobelovac bude na Kosovo i Metohiji, a da to ne prenose mediji nacionalnih frekvencija, pazite vi, da to zaista predstavlja vrhunski paradoks, mislim, ne samo to, mnoge te činjenice. Da vi to saznajete od bračnog prara koji, kao i sav onaj dolje narod, se bori zaista u vrlo teškim životnim uslovima i tako. I poruka, recimo, je neverovatna Dejana Baljoševića, kad sam pitali pa kako bismo mi evo sad mogli da pomognemo ljudima dolje, on je rekao dolazite na Kosovo. Zamislite
zamislite šta mi nismo zapravo radili. Moglo je dolje da odlazi uvek autobusi posebne organizacije, znači da odlazi u pojedina mesta, jer, kako kaže Dejan Baljošević, dolaskom većeg broja dolje ljudi ili praktički se odmah menja odnos prema Srbima, znači i njihovi tobože nekakve struktura i na kraju krajeva i Albanaca. Tako da se prosto čovjek ne može, bez da traga, ne može ni da zna šta se sve događa, ni šta je sve zapravo propustili da uradimo i šta bismo mogli da uradimo i tako dalje. Jednostavno, da li je to stanje, znači da su, bi rekli, okupacione vlasti uspele da dezintegrišu tako puno u državi Srbiji, ali očigledno je to slučaj. A kažete mi, vas često prozivaju da ste nekako se okoristili od tog sabora, da prosto nekako imate neku korist. Mislim, istino je, tu smo, ja znam da to nije istina, ali znam da vas to jako, da kažem, iritira ili nervira. Kažete li malo o tome? Pa, u suštini, ja i nisam bila, pošto nisam na mrežama, iskreno kažem, niti imam vremena za to i tako. Moguće da je bilo, da je neko govorio da sam se okoristila i tako dalje, međutim, ovo je, ima, znači, dosta truda koje je potrebno uložiti da bi ovo funkcionisalo i da bi se čula neka reč. Osim toga, da sad obezbeđivanje prostorije, obezbeđivanje, dogovaranje, pa i nekakva komunikacija između članova sabora kada nije baš sve u redu, ono i tako dalje, to sve treba da radi taj čovjek koji je, eto, inicijator i organizator. Mislim, ako neko smatra da se, što kaže, da je to baš neka korist, ja sam spremna da, da razgovaram o tome, da nastavim u tom istom maniru, jer prosto nije jednostavno da je organizovati ljude, nije jednostavno organizovati, jer da je to slučaj, to bi se već desilo. Da je to slučaj, mi ne bismo imali ovoliko naopake ljude ono, na raznim mestima, znači jednostavno ne bismo dopustili ovim vrstama okupljanja ljudi da se to desi. E sad recite mi, nabrojali ste učesnike, nabrojali ste i važnost nekih tema, naravno, bilo je učesnike koji su manje zanimljivi, više zanimljivi, ali da li negde, kako da kažem, da li negde se osjećate pomalo razočarano zato što jednostavno medijski je taj odijum jako slab? Realno, kad pogledamo i broj ljudi koji to... Da, to je... svašta se događa. Recimo, kada je Sabor počeo praktički da radi, tada smo mi imali nekako zatvaranje, pravo zatvaranje, leto nisu radile restorani, kafe i tako dalje, mnogo toga je bilo zatvoreno od 5 sati. To su bile jedine, te tribine su i zasedanje, bili jedini događaj u Beogradu koji se odvijao. Znači, nije mogao da bude neprimećen i jedno vreme izlaganja, znači, profesora su u periodu, recimo, od 12. prvi, drugi, pa i treći mesec pratilo u jednom momentu i 6 YouTube kanala. Onda je, naravno, taj broj kanala, s obzirom sa vremenom koji prolećem i sa događanjima drugim padao, pa je, naravno, eto, Danga Info ili TV Danga ostao, Boga mi, da prati u kontinuitetu i zaista zahvalnost velika za taj trud. Naravno, bilo je i drugih kanala koji su pratili. Pa pazite, nikada u nekakvoj organizaciji stvari ne mogu ići kontinuirano i sa istom snagom, istim interesovanjem i tako dalje. Međutim, on je, ne može da se zaobiđe činjenica da su informacije koje su u vezi sa, recimo, zdravstvenom krizom izašle sa sabora.
da su informacije, recimo, u vezi sa ekonomskim stanjem izašle iz sabora i to u vrlo kompleksnom obliku, zapravo u više izlaganja. Da je, recimo, o prirodi kršenja Ustava isto tako izašlo sa sabora, znači iz dokumenta gde je tačno pobrojano na 33 strane kako neko krši Ustav i, kako, i na koji način krši. I tako dalje. Znači, te, recimo, za prve tehnologije, upravo je sa sabora su gotovo prve informacije izašle kakve je prirode je bio zapravo kakve su prirode investitori i kakva je njihova tehnologija. Veoma, veoma dobra izlaganja doktorke Anđelković, Lukić i doktore Tomašević i tako dalje. I tako da mislim, prosto, naravno, bilo je tu i izlaganja koja nisu bila vezana za neposrednu aktuelnost, nego eto, bila su vezana za jezik, bila su vezana za geopolitiku i tako dalje. Pitanje geopolitika nije neposredna aktuelnost, ali bilo je različiti tako izlaganje. Tako da, moguće da treba još ponešto menjati i nešto jeste u planu, ali ovom prilikom ne bismo sada. Ja moram, ja ne bih bio ja da vas ne pitam, a to je prvo, da li je bilo neko ko vas je odbio, ko nije htio dođu uopšte da razgovore na sabor? Pa ono što kaže, možda nije naj, lepše je sad govoriti ko je odbio, ali u početku bilo je da nekoliko profesora, iskreno kažem, ko me je grubo odbio, to neću reći uopšte. Ostali su veoma lepo, znači oni su razumeli da je ideja dobra, ali su rekli da su izuzetno zauzeti. Neki jesu u drugim organizacijama, znate, recimo u pokretu za Kosovo i Metohiju, rekli su da, eto, da su angažovani tamo, da su angažovani oko ne znam kakvih još obaveza i tako, što jeste činjenica u suštini. Ima tu profesora koji su još angažovani u svojoj predavačkoj delatnosti i tako dalje. Ja nisam sad stigla da ponovo pošaljem novi poziv, još jednom za nove ljude i tako. U suštini plan je bio da ostale, znači, članove dovode članovi koji su već. I to je bila činjenica, znači to se događalo, znači da su drugi prepočeli nove članove, da su oni postajali, imali izlaganja i tako dalje. To u tom smislu možda čak i nije problem dovesti i nove ljude, imati, što kaže, nova lica i tako dalje, imati možda isto tako kvalitetno obrađene teme, to ne bi bio problem. Problem je da što kažete vi, da plasira se, mora se priznati, postoji jedna prilična zadrška, čak i kod YouTube kanala, da promovišu ovu ideju. Znači, da, pazite, da nemaju, da se ne interesuju za smisao da se nametnu ljudi ovog profila. Znate, jer to, praktički, ja sam često puta čak i na ulici, kad sam bila prisa, govorila da u nekoj teškoj krizi članovi sabora bi vrlo lako mogli da budu i članovi neke vlade nacionalnog spasa. To je istina, zaista. Ali, pazite, bilo bi potpuno i nepraktički i besmisleno kada mi ne bi hteli da nametnemo u ovoj situaciji ovo kvaliteta ljude. I na kraju krajeva to nekakva namera da se u nekakvoj državnoj upravi nađu ovakve ličnosti, ja mislim da bi većina se slušala o toj ličnosti. Pa dobro, pazite. Ali većina je zaista isto kvalitetnih i mnogo je dosta pametno da se čuje. Da. Moje pitanje je, recite mi, ja znam da vi bežite od toga, ali slušajući vas sada i ako imate obaveze, da li ste razmišljali o tome da se ovo podigne na jedan malo viši nivo, da od sabora napravite i od ovih emisija napravite, jednostavno se uredi neki studio gde biste vi imali, kako da kažem, jednu vašu televiziju ili kanal gde bi dolazili gosti
tog profila i tog kalibra, jer nekako svi mi kanali, da se ne lažemo, šaramo, prosto nemamo uvijek isti, da kažem, iste teme, iste, nego imamo neke aktuelnosti, nešto što je zanimljivo, pa možda da li ste zmišljali da to podignete na nivo gdje biste imali jednu vrstu takvog informativnog ili, kako da kažemo, obrazovnog programa? Pa, zašto to zapravo nisam i dosad i zašto je to ne bi baš lako moglo da bude u planu, zato što sam u suštini u svom poslu silno obavezan. Znači, da bi neko bavio se, znate, i na kraju krajeva YouTube kanalu, vi ste vidjeli koliko ima obaveza, koliko ima obaveza zapravo čak i u organizaciji događaja, pa sve ostalo koje ide sa tim. Naravno, većina ili dobar broj YouTube kanala to radi iz prosto ima sklonosti prema javnoj reči ili prema prosto događajima ili mnogo toga što ih, ili prema nečemu što ih zaista interesuje i zanima. Ali ovdje ne bih mogla prosto da se upustim u nešto što bi mi uzimalo možda ekstremno puno vremena. Možda to i ne bi bilo toliko teško, pazite, mogla sam možda i ja da pravim YouTube kanala, ali sa namerom nisam, upravo iz tog razloga da nema neke te takozvane koristi o kojoj bi sad neko govorio i na kraju krajeva da to bi pogotovo bilo ograničavajući faktor, jer bi u određenom smislu sve ono što ide sa problemom koji imaju YouTube kanali morala da rešava. Tako da postoji možda neki drugi način da se ovo podigne na viši nivo, pokušat ću to da realizujem. Nije jednostavno i nije lako, ali tako je to. Prosto danas je danas u atmosferi u kojoj se gledaju da se praktički načnu integritet čovjeka u celom svijetu. Vi ne možete da se bavite samo jednim načinom kako ćete da plasirate informaciju, nego eto jurite da neko kaže nešto o situaciji tamo, o situaciji onamo, da se prosto informiše koliko je moguće javnost, da neko ponudi neko rešenje, i to uvijek ima zapravo viši prioritet, bez obzira, pazite, na kraju krajeva te emisije mogu da se pogledaju kasnije, mogu da se pogledaju za vreme i tako. Bilo bi dobro da je prisutno više kanala, ali iskreno kažem, događaj razvlače danas, razvlače ljude na sve strane, ima događaja, ima čak i raznih situacija da su blokirani ljudi koji su prenosili, da ne mogu da prenose recimo pojedina izlaganja i tajna sliča, recimo pojedine profesore čak i ne mogu lako da zovem zbog toga što će njih, ne zbog toga što će oni sad ne znam što da pričaju ili će i algoritam će da pronađe njihove reči, nego su oni već kao označeni na platformama kao neko ko iznosi već poznato činjenice koje ne odgovaraju svjetskim strukturama. Tako da ovo je izuzetno krizno vreme, nije lako da bilo šta funkcioniše, tako da treba obezbediti da stvari funkcionišu na ovom nivou i da jednostavno se polako podiže taj nivo koliko je moguće, ali da se podiže prosto kvalitetno, da ima nekakvih rezultata, odnosno rezultati svakako jesu, znači informacije su svakako izašle, informacije su svakako delovale i mnogo je probudile. E sad, to treba održati, to je prioritetna stvar. Vaši ti uvodni tekstovi, tako kažem, to su obično, su dosta zapaženi i često me pitaju kao zapravo su i gledalci i inicijatori da uradimo priču sa vama, i postavlja se pitanje da li ćete ih jednog dana možda staviti negde na papir, oštampati, jer su one, kako da kažem, jednostavno refleksija vremena u kome su snimane te emisije, prosto hronološki možemo da pogledamo zadnjih godinu dana šta se sve događalo kroz to što ste vi pričali u tim najemama. Pa pazite,
To je možda i okupilo ljude. Okupile, i kad sam ih pozivala, deo toga se nalazi i u tim rečenicama o čemu se radi. Pazite, ipak smo imali iskustvo u svetu. Radili smo eto ovo u ovom poslu kojem smo radili. I na neki način se skupilo iskustvo koje pokušavamo zapravo da u ovoj situaciji prosto plasiramo, odnosno da pomognemo ako je to moguće, jer svako na kraju krajeva, kao što sam u sto put rekla, vreme će da sudi o istinitosti nečega i da li je nešto zaista tako i da li će i u kom će pravcu da ide. To možda udara nekakav poseban ritam, znači celoj ovoj priči, i nije to u suštini ni bila u početku ne znam kakva namera, ali stavovi onome što se događa ili eventualno što će se događati, uvijek sam smatrala da su od izuzetne važnosti i zato su pisane. Ali sam striktno se držala da one budu kratki, da nema nekog nametanja, da nema, što kaže, svako može u kratkoj najavi da lako provjeri da će to biti ovako ili onako, ili da li neko nije pričao, što kaže, ono što je moglo biti ili ne. Pa nadam se da mogu da, što kaže, što da ne, da napravim, što bi vi rekli, nekakvu knjigu tih najava, mada trebalo bi od ovog, iz ovog vremena i od ovog vremena zaista da izađe ozbiljne studije, što kaže, mnogih članova iz sabora, pa sad mogu mi se, što kaže, eventualno čovjek da pridruži tome, jer ovo je vreme koje zaista zamišlja mnoge, zamišlja na kraj krajeva i ljude u svetu, šta se događa i tako da iz tog jednog potrebe i zapravo haotičnog stanja i pokušaja da se pomogne i samome sebi, znate, i funkcionisanju sopstvenih praktički ličnih pitanja, pa sveg oko sebe vi ste morali da promišljate kao i svi danas, sve i svašta, koliko je to tačno, svako će moći da proverava, jer najave nisu duge. I na kraju krajeva te najave govore o kratku biografiju, o profesorima, gde svako može da vidi. Pazite, to je u suštini jako bitna činjenica koja sam isto htjela na neki način se promoviše. Da mi govorimo o drugim ljudima ono što jesu, oni zaista jesu. To je vrlo retko ovdje. Znači, u saboru izuzetnih profesora jako malo ljudi kaže da je bio dobar, da je to dobro, da je dalo, znate i tako. To, puno ljudi govori da se ne bi složilo sa ovim ili sa onim, ili da je neko u ne znam kakvim organizacijama, ali jako malo promoviše bilo koga oko sebe. Taj manir da se promoviše, bez ikakve sad namere da sad promoviše bilo ko, da se promovišu ljudi za koje smatramo da mogu da valjaju u ovom društvu, da mogu da su njihove kvalitete na kraju krajeva radne, značajne. To je potrebno. Na kraju krajeva i da nudimo rješenja, i to je potrebno. Prosto da iznađemo iz sfere tih antagonizama. Ja znam da kod Srba je to malo teže, ali ne bi bilo loše da se malo da energije i truda prema, znači da se na ovaj način isto tako organizuju ili slično, znači ne moraju to biti profesori, da se sličnog zvanja ljudi organizuju pa da ponude nekakvo rješenje, kao što su sad organizovali se na neki način doktori, lekari, i među njima ima isto profesora doktora koji pokušavaju na najtaktičniji, najmetodičniji način da reče ovu situaciju, jednostavno da bude u sferi nečeg normalnog, a ne nečeg koji definitivno predstavlja svojevrsni totalitarizam. Tako da polako možda izlaze grupacije. One mogu da budu zaista najrazličitije vrste, ja mislim da bi kao takve doprinele rešavanju
ovih problema i doprinjele da se izađe iz krize i u tom smislu se treba truditi. Znači, treba promovisati nekoga, svako od nas, nekoga za koga smatra da on može. To je na kraju krajeva, što kaže, možda bolja strana patriotizma, znači da mi sami za nekoga kažemo da valja. I sad najlakše pitanje za kraj, šta bi prema vama trebalo poduzeti da jednostavno, neću reći Srbija postane normalna država, jer je to nemoguće u današnjem vremenu i prostoru, a i definicija normalnog je relativna, nego da jednostavno Srbija postane stabilna država sa manje izdaje u njoj, zapravo spomenuli ste patriotizma, a više ljubavi prema svojoj zemlji, barem aktualne vlasti i činioca vlasti. Da. Šta je potrebno, eto, u kratkim crtama? Pa, što kaže, pitali ste ono, što kaže, pitanje za dugu priču, i svako bi možda imao nešto da kaže tu, što bi moglo da bude kao deo rešenja. Ja smatram da jednostavno okupljanjem ljudi koji imaju želju da ponude rešenje i koji imaju hrabrosti da zapravo iznesu i svoja znanja i svoja razumevanja događaja, situacija i tako dalje. Da izbegavamo, bez obzira, jasno je da ovom društvu prosto ima gomila organizacija, isto tako u tim organizacijama jako puno ljudi koji se bave destrukcijom, znači njihova je uloga da pomognu procese koji su destruktivni na društvu. Mi koji želimo drugačije, da treba ne da se bavimo pretežno njima, nego upravo rešenjima, upravo onima koji bi mogli da se vide na nekom, što kaže, mestu na kojem bi oni zapravo jako dobro najviše dali od sebe, da se na kraju krajeva okupe. Recimo, zašto da se ne okupe u posebno na kraju krajeve i poljoprivrednici? Bez obzira što mi imamo različite, recimo, grupacije, imamo različite i sindikate. Međutim, podrška između tih grupacija je svedena na nulu iz različitih razloga. Znači, naš patriotizam mora da bude funkcionalan. Ako mi, što kažu, nemamo transportni program, neko kaže, evo, kako ćemo mi sada od ovog koraka do sljedećeg koraka. Znači, ako nećemo ići na izbore, onda vi morate da okupljate, znači, ljude koji će u jednom momentu da se predstave kao neko ko može da preuzme nekakvu ulogu. Ako će neko ići na nešto, onda je sasvim drugačiji korak. Znači, mnogi govore, mi treba da rešimo tako problem, ali ono što treba uraditi do momenta da se mogu tako rešavati probleme je jako, jako komplikovano. Znači, mi se nalazimo u stanju u kojem treba zapravo mnogo toga, što kaže, će se očigledno odviti na leđima naroda. Znači, očigledno će se odviti kroz ne znam kakve krize, kroz ne znam kakve konflikte i onda prezentacija ljudi koji mogu biti rešenje je deo rešenja već sada. Znači, pa makar to, što kaže, prošlo kroz ne znam kakav proces. Rešenja koje su možda sada mogu biti deo rešenja tada. Aktualizacija nekih posebno pravnih problema koji su danas postali svetski problemi, zapravo da li totalitarizam može da radi čovjeku baš šta hoće ili ipak ne može, također može da se u ovoj zemlji aktualizuje do zaista značajnih granica da bi se ograničila, znači, kriza određene vrste i tako dalje. Znači, moramo ići prema ujedinjavanju, prema okupljanju, prema posticanju, prema poštovanju. Jednostavno, ljudi jako teško izraze svoje poštovanje prema nekom. To je vrlo pogrešno.
To je vrlo pogrešno, pazite vi, ako niste u stanju, ne samo što da izraze poštovanje prema nekom, recimo neće da izraze poštovanje prema nekom radu, recimo, ne navodeći, znate sad ovo, recimo, trudu bilo koga trudu, recimo, koji je uložen da se, da iz patriotskih razloga, razumete, mislim, ako to ljudi ne poštuju, onda ne mogu da se nadaju skoro bolje. Znači, mi ovo neće izneti neko tamo, nego ćemo morati mi izneti. Znači, ako ćemo ići prema boljem, morat ćemo probleme do tog bolje poneti. Eto tako, to je možda sam uspio odgovoriti, možda nisam, ali to je najbolje što znam. Znači, ako sam se razumeo, poruka za kraj bi bila Srbi i narodi Srbije, ujedinjujte se, jer samo zajedno možemo se izboriti protiv ovih teških vremena koje nas čekaju. I čuvajte se logora, mnogo su bliže nego što mislite. Mnogo su bliže nego što mislite, znači, jednu stvar isto tako moram da dodam na kraju. Često puta ponavljam, ovo nije stvar naših nadgornjavanja. Mi smo u situaciji koja se tiče neposrednog života. A sad neposredno života naših najmlađih i tako dalje. Tako da svaka tačna misa, odnosno svako konstruktivno rešenje, svaki čovjek koji hoće da se bori je zaista danas izuzetna vrednost i cenimo to između sebe. Prosto tražimo između sebe ljude koje možemo podržavati, koje možemo smatrati da su neko ko može pomoći i to će nas izneti iz ovog. Na kraju krajeva pogledajte kako smo izlazili iz bitaka kroz svu našu istoriju. Znači, kada smo se zbog neke teške muke ipak odlučili da okupimo, sloboda je stizala. I rešenja su stizala. Ako nismo smatrali da je to moment kad treba da se okupimo, mi smo imali velike probleme i velike padove.